samom izlasku iz jade, ja se susrećem sa svojim prvim problemom. Zapravo, ne mogu da slajdujem točkove na traileru kako bi ravnomerno rasporedio taj teret koji se nalazi u toj prikolici. Dobra stvar u svemu ovome je to što se sve ovo dešava ispred naše radionice u kojoj mi imamo jako kvalitetne majstore, koji će to jako brzo da reši. Pa, let's do it! Pustio sam Fargo, izuzio sam 29 Interstate North, idem prema Grand Forksu. Tamo namjeravam da napravim pauzu od 30 minuta. Kiša je počela da pada i ova delonica puta bit će jako nezgodna večeras kada temperature pada ispod nule i kada se sve zamrzne. Nalazim se u Kanadi sa Saskatchewan provincija. Delim je 30 milja od mog istovara. 76 sati ujutru, probudio sam se i shvatio sam da mi ne rade markeri na traileru, da ceo moj trailer zapravo nema elektriku. Zato, ajde da vidimo šta se dešava. Napolje je strašno hladno.